rekla da imaš. Zato što su mi oni dali manje darove. Mića? Da. Šta radimo za musli? Ona je rekla da je da s tobom podeli musli. Ona više sa mnom nema, bo mi se uzmano mene, a gleda sa mnom ti u ono. Što imaš ti sa mnom? Što imaš ti sa mnom? Što imaš ti sa mnom, ženska glava? Ako imaš musli, ako možeš, daj, daj malo. Kako ja imam jedno musli? Ne, musli malo, ja sam dala pare za cijelu musli. Ja ne možu drugo za doručku. Ja nisam ne jedem cijeli dan. Ima dva... S tobom normalno pričam, jesi retardirana osoba! A poši... Što ti rekla? Ja sam rekao. Jelena, Jelena. Ne. Jelena, ne. Jelena, ne. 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 Ne